Mićko srculak, Mićko srculak. Cijevaš, a? Oh, boga, evo, ko što vidite, nema kiša, će iz 1 u 1, nema, idemo tu, samo malo, jedno, 10-15 minuta ležat na ležaljku, malo uživamo u predivnom pogledu, jako, jako sparna noć, čak i jutro jako, jako sparno, da ne kažem, žega, koja je oblačena i ovo, gotova je kiša, nema iz 1 u 1, znači idemo, spustamo se ka gradu, nemamo šta ovdje da radimo, bez izlaska sunca, evo čak evo ovamo strane, velika oblačena sa strane Budve. Još jedna jako, jako tiha devesiljska noć.